političari naša često kažu mi radimo 24 sata. Ja kažem, onaj ko radi 24 sata ili ne zna da radi, ili priča da radi. Rekao, ja studenta, dok sam još ispitivao, to je bilo pre nove ere, ja ne pitam i on kaže, profesor, ja sam učio. Ne pitam, ja tebe se učio. Mi ovdje utvrđujemo da li si ti naučio. Prema tome, ti sad imaš jednu inflaciju koja je veća od evropske inflacije, a onda kaže, to je uvezena inflacija. Pa kako je uvezena kad ti imaš bratske odnose sa Rusijom, a imaš najskuplji benzin? Skuplji benzin nego u Nemačkoj. Pa nikada nafta nije bila jeftinija, pa sad je 70 dolara, a benzin je, koliko je benzin? 2 evra. Mislim, sve nešto ne štima. Kako to, bre? Mi imamo najbolje odnose sa Rusima, a mi imamo skuplji benzin nego u Bosni i Hercegovini.